Južnobanatskom okrugu u opštini Kovačica nalazi se naselje Debeljača. Ovde živi bračni par Liber, Mirjana i Marko, koji su roditelji dve devojčice, a uskoro očekuju još jedno dete. Mirjana je nakon traumatičnog detinjstva i odrastanja uspela da pronađe svoju sreću sa Markom. On je mene uzeo i tresnuo mi je glavu u zid. Članovi porodice Liber imaju jednu veliku neostvarenu želju, a to je da imaju svoj dom, da konačno budu svoj na svome. Naša ekipa je opet u pravo vreme na pravom mestu, spremna da usreći još jednu porodicu i napravi još jedan novi početak u živopisnom mestu naše lepe Srbije. Marko je bio prinuđen da već sa 13 godina počne da radi kod istog gazde kod koga je i živeo. Međutim, uvek je bio vredan i godinama je radio u inostranstvu kao moler. Iako nikada nije radio u Srbiji, odlučio je da se vrati ovde i da se sa Mirjanom posveti proizvodnji peršunovog lista. Naši večerašnji junaci nisu imali lake živote. Ali dok im se sve to ružno dešavalo, nisu mogli ni da pomisle kao prvo da će naći jedno drugo, dakle ljubav, zatim da će imati porodicu, a onda svoj dom i novi biznis na selu. Gledajte večerašnju emisiju Novog početka u Kovačici. Naša Marija Veljković uputila se u Banat da upozna Mirjanu i Marka, koji sada izgledaju idilično i srećno, ali su u životu prošli kroz velika iskušenja. Vreme je da nam se učesnici predstave i da od njih čujemo šta je to što žele za sebe i svoju decu. Zovem se Liber Marko, imam 30 godine, rođen sam u Pančevu, živim u Debeljače, bavim se poljoprivredom. Ja sam Mirjana Liber, imam 25 godina, rođena u Botošu, živim u Debeljači, domaćica sam. Živimo već 8 godina zajedno, imamo dve ćerke, jedna 5, druga sad će 2 godine. Živimo u stanu, nemamo svoj dom, mislim kuću. Već par godina se selimo iz stana u stan. Već 3 stana smo zamenili. Voleo bih u Debeljači da živimo, naravno. Nekako je mirna i sviđa nam se ovde. Bitno mi je da dobijemo kuću, zato što najviše zbog dece. Ipak jednog dana ćemo mi, nećemo biti tu, ali će oni imaju svoj krov nad glavom. I neće da morati da se sele, njima će ostati. Mnogo bi nam značilo kad bi dobili tako nešto. Moja mama ima nas 6 ukupno, velika smo porodica. Jeste da nas moja mama othranila sve bez oca. Imali smo mnogo teško detinjstvo, školu nismo ni završili, više od pola nas. Ja sam počela da radim sa mojih nepunih 12 godina. Bilo je teško, nekad nismo imali ništa da jedemo iskreno. Pa smo ja i brat išli radili da bi se snašli, najviše zbog mlađih braća i sestre. Ali eto, mi smo mala srećna porodica. Bili jes bez oca, ali imali smo sve. Moja majka je čuvala moju ćerku po ceo dan da bi ja mogla da radim, da bi njoj pružili sve što ona želi. Da bi imala bolji život. Jer ja sam rekla ono što ja nisam imala da ona ima. Pošto je treće dete na putu, ja ne smem da radim. I onda sam ja kući i ona opet sam radi. I tako da, opet, kad živiš u stanu, dok platiš stan, dok platiš račune, dok sve platiš, od njegove plate to što zarađuje, nema ništa. Od 13. godine sam otišao kod tog gazde i tamo i živim. Tamo sam i živeo i tamo sam i jeo i tamo sam i radio. Bilo je dosta teško. Sam, mali sam bio, ovako, sreća što su mi pomogli i oni dosta stvari. Pa radio sam olerajski posao. Bio sam i u Švedskoj, sam bio i u Austriju i u Nemačku. Zaradiš dosta, ali skupo je jako tamo stanovi i to sve.
džabe i da zaradiš 1.500 i 2.000 evra kad ti 700-800 evra ti je stan i to mali stan od 60 kvadrata, nije neki baš veliki. Nema ni tamo života, meni je ipak ovde, pored dece i žene, najbolje mi je. Pa meni je porodica sve. Sve u životu. Meni, ne znam, ja za moju decu bi sve učinila, šta god, samo da oni imaju više i bolje i da završe škole. Znači sve, baš sve bukvalno. Ne znam kako bih to opisala. Voleo bih da se bavim sa time, čime se i sad bavim, da dobijem parče zemlje, da bude to ipak moje. I sad se bavim i s tim zelenom i šargarepom, pa da bude nekad da krenem ja svoje da radim. Tako bi najviše i odgovaralo, na sat nije to to. Pa ja mislim da bi se isplatilo da zasadimo u bašti kad bi imali ili lana zemlje ili tako nešto, da zasadimo zelen ili list i onda to da se obrađuje i da se preprodaje i da jednog dana imamo svoje. Dosta ljudi su počeli sa malo pa imaju mnogo više, tako da ja mislim da bi mi uspeli pa sad. Pa ja mislim da i on i ja smo stvarno vredni, evo, dosta ljudi nas poznaju u selo i svi bi isto rekli da nema dana da nismo otišli na posao ili da ne može da se pravimo da nas nešto boli pa da ne odemo. Znači, ja mislim da bi mi uspeli u tome. Evo sad. Uopšte ne sumnjamo da su Marija i Marko vredni, a kada se spomenu zelen i peršunov list, već miriše na finu domaću supicu. A na sastanak sa liberima stiže i naša Marija. Znatiželjna je da ih upozna i da otkrije kakav je to dom o kojem oni sanjaju i maštaju. Ćao ljudi! Ćao! Ćao. Ja sam Marija, drago mi je. Mirjana, drago mi je. Zdravo. Marko, zdravo. Gde smo se mi ovo našli? Prvo da mi objasnite, mnogo je lepo ovde. Ovo je po imenu mesto Debeljača, a ovo je naš poznati salaš. Aha. Ajde prvo ovako, gde vi sada trenutno živite? Mi trenutno živimo u stanu. Mm-hmm. Mada bi mi voljeli da bude ta kuća, blizu moje mame. Aha, ali koliki je stan? Živite sami? Da. Sa ćerkicama? Da. Jel' tako? Da. Jel' to vaš stan? Nije naš, iznajmljen je. Živimo tamo sa dve ćerkice, baš je mali. Plaćamo ga 30 evra, što su velike tadžbine, kako bih rekla. Naravno, htjeli biste da imate nešto svoje, da, jel' tako? Da, naravno, mnogo je lakše kad imaš nešto svoje i kad ulažeš u svoje, a ne u tuđe. Logično. Jednog dana će naše deca imati tu kuću. Logično. Dobro, a gde biste želeli da se preselite? Prvo mi kažite koja sela dolaze u obzir. Pa mi bi najviše voljeli ovo, Debeljača. Mm-hmm. Znači tu smo od samog početka detinjstva. Mm-hmm. Tu bi voljeli da ostanemo, bar ja, mislim, nadam se da se on slaže sa mnom. Dobro, znači to je prvi uslov da bude Debeljača. Da, da bude Debeljača. Sad me interesuje, kakva kuća da bude? Kuća, okućnica, kolika kuća prvo da bude? Pa ne mora da bude prilično velika, ni prilično mala, dovoljna za nas da ima. Koliko vam je soba dovoljno? Pa dve sobe su sasvim dovoljne za sve. Dve spavače, pa da. Kuhinja, kupatilo. Pa da. Dobro. I obavezno da ima baštu. To mi je vrlo. Viš kako znaš šta ću da pitam, sve znaš. Znači, obavezno. Koliki plac vam dolazi u obzir? Pa treba da bude, ne mora ni mnogo velik, ni mnogo mali, da možemo mi da radimo time čime želimo da se bavimo. Tu je bilo moje sljedeće pitanje. Čime želite da se bavite? Ovako, mi bi želili da se bavimo, da zasadimo peršunov list. Mm-hmm. Pošto je to poznato kod nas u selo, mm-hmm. mi bi voljeli da pokušamo, da vidimo da li bi mogli da posadimo taj peršunov list. I mi, to može se bere 2 puta ili 3 puta godišnje, mm-hmm. to on bolje zna nego ja. Aha. Pa da. Znači njegova ideja. Da, pa njegova je ideja, on je želeo to, mada sam ja htjela da više posadimo za kuću krompir. Čekaj, mi hoćete baštu? Da. I hoćete, kolika vam parcela treba za taj peršunov list? Pa dosta, 14-15 ari. 14-15 ari. Nema potrebe veće. Veće nema. Jel može od toga da se živi? Može. Pa može. Kažeš, ovaj kraj je poznat po tome. Poznat je, da. Baš dosta ljudi, kako se zove, se bave ovde. A kako se plasira taj peršunov list? Se suši? Šta se radi s njim? Pa se prodaje sveže, da, sveže. Mm-hmm. To se bere, sačeka se da se poraste, onda se bere, prave se vezice od toga i pravi se 10 tih malih sitnih vezica u bunt i onda se to mm-hmm. prodaje. Dobro, ljudi, ako sam vas dobro shvatila, Debeljača
dve spavaće sobe, rekao si 14-15 stari. Tako. Da. Ja ću se potruditi najbolje što mogu da nađem tri kuće za vas i onda se vidimo da vam ih pokaže. Može? Može. Vidimo se uskoro. Biću brzo. Važi. Prijetno. Upoznata sa svim željama porodice Liber, Marija je krenula u potragu za idealnim domom koji će ih usrećiti. U opštini Kovačica pronašli smo tri kuće koje zadovoljavaju potrebe porodice Liber, a koje se uklapaju u predviđeni budžet Ministarstva za brigu o selu od 1.200.000 dinara. Prva kuća ima 102 kvadrata i nalazi se u centru Debeljače. Oko kuće je manji plac veličine 7 ari, ali je veći deo pod betonom. U dvorištu se nalaze i nekadašnji pomoćni objekti. Prednost je što je kuća smeštena u mirnoj ulici, nedaleko od vrtića i škole. I kao što ste želeli, tražili smo kuće samo u Debeljači. Rekli ste centar, ovo je kuća broj 1. Dakle, taj uslov smo ispunili. Kuća ima 7 ari placa, ima 100 kvadrata. Prvo da mi kažete ovako, na prvi pogled, kad vidite kako vam se dopada i kako vam se dopada lokacija? Kuća kao kuća, okej. Okay. Mm-hmm. Dobra je lokacija. Mm-hmm. Šta ti kažeš, Miro? I meni se sviđa, super je kuća, lokacija super, blizu je centar, blizu je zabavište, blizu škola. Tako si rekla? Da, to je super. To smo ispunili. Eto, to je dobro. Preko puta imamo vrtić, tako da super. Odlično. Da, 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 evo ga vrtić. A samo da mi prokomentarišete ovo, na prvi pogled vam se dopada, da, to ste mi rekli. Izgleda, tražili ste minimum 14-15 ari placa, ovdje ima 7. Dobro, pogledat ćemo pa ćemo vidjeti. Uzela si mi reči iz usta. Ajde da uđemo da vidimo kako vam se dopada. Može? Može. Ajde, izvolite. Mirjana i Marko pažljivo istražuju kuću i raspored prostorija. Nisu zadovoljni stanjem u kojem se nalazi, jer je neophodno dosta ulaganja da bi kuća postala dom za porodicu sa malom decom. Kupatilu je potrebno ozbiljno renoviranje da bi njihovi uslovi bili zadovoljeni. Mirjana je primetila da je pod star i oronuo, a na jednom delu zida se jasno vidi memla. Dobro ljudi, obišli smo celu kuću, videli ste plac, da čujem. Pa, ajde prvo tipa. Plac kao plac. Ne sviđa mi se pošto je mala. Znači definitivno mali. Da. Nema šanse možda ako bi vam se kuća dopala najviše od sve tri da dokupite neki plac? Pa ne. Mhm. Miro, šta ti kažeš? Ne znam, meni nije loša, mislim, i kuća kao kuća je super, i dvorište je lijepo, imaju tu baštice i tamo, ali nije da mi se ne sviđa, nego nema dovoljno bašte za taj naš posao. Kad bi širili baštu, morali bi da lomimo beton ili tako nešto, opet tu je jambar, ne može. To je mnogo posla. Da, baš mnogo posla. Dobro, recite mi kako vam se sviđa kuća? Pa kuća s polja kao dosta je dobra. Mm-hmm. Ima dosta ulaganja isto, mm-hmm. ali jedino zbog placa mi je, ne sviđa mi se. Dobro, znači kuća je dobra, dovoljne veličine, s obzirom na to da čekate i da, još da jednu bebu. Ova kuća ima potencijal. Naravno, da. Treba mnogo ulaganja u kući i eventualno ono što si rekla malo pre, ako biste širili plac, morali biste da razbijate beton. Da. Znači neke opcije postoje. Naravno. Lokacija je dobra, ali definitivno ima mnogo posla. Da. Da. Dobro, ljudi, da mi odšetamo do druge kuće. Se slažete? Slažem. Ajde, izvolite. Druga kuća koju pokazujemo našem mladom paru se ne nalazi u centru kao što su tražili, ali zato okućnica ima malo veći plac, veličine 12 ari. Ova kuća od 63 kvadrata ima dve sobe, ali nema kupatilo. I dođu smo mi do kuće broj 2. Pogledajte, kažite mi utiske, ovde je plac malo veći, znači ima oko 12 ari. Kuća ima 60 kvadrata, ono što moram da vam kažem jeste da ima dve sobe kako ste tražili, ali nema kupatilo. E sad, mene interesuje na prvi pogled kako vam se čini. Pa na prvi dosta je solidan. Mm-hmm. Ali ima dosta još da se odradi iz polja i kaplja i fasada. Čekaj, jel ti se više sviđa ili više ima da se radi? Pa više mi se sviđa, ali
Ali ima i više da se radi. Miro, šta kažeš? Meni se mnogo sviđa dvorište, plac. U suštini ja volim travu, volim veliko dvorište. Ovaj plac je veći od onog prvog. Da, mnogo veći od onog prvog. Kuća ko kuća, ona je super. Mislim, lepo izgleda, šta bih rekla. Treba tu fasada, ali dobro je u suštini. Kupacilo to što nema, može da se oradi, to nije neki problem. Jel biste vi to mogli u slučaju da se odlučite za ovu kuću, jel biste mogli odmah da doradite kupatilo? Finansijski ne. Ne? Ne bi mogli odmah, ali eto kažem, najviše mi se sviđa dvorište, baš. Dvorište lepo, ima potencijala, lokaciju nismo prokomentarisali. Jel dobra lokacija? Jeste. Tamo je bio vrtić odmah preko puta, to je znači savršena lokacija za vas. A ovde koliko je udaljen vrtić, škola, centar? Pa dosta je udaljeno odavde. Treba jedno 20 minuta, sigurno možda i više. Biciklo, ali je mirno. Ali je mirno, da. Mirno. Ode za decu, super. Ne mora se brine. Da. Da, prilično je lepo ovde. Ajde da vas ja provedem kroz kuću da vidimo kako vam se dopada. Ajde, izvolite. Utisak naše porodice je pozitivan. Dve sobe su dovoljno velike i svetle, ali je zato potrebno renoviranje kuhinje. Naravno, tu je i problem nepostojeće kupatila i kao nedostatak finansija za njegovu izgradnju. Spoljašnji radovi bi zahtevali izolaciju i fasadu, koje bi dosta uštedele na grejanju u hladnim zimskim noćima. Dobro ljudi, obišli smo kuću, videli smo prostor za kupatilo, ima dakle moguće uraditi. 60 kvadrata, ovo je sad kao jedna spojena prostorija, jel biste mogli vi, ukoliko se odlučite za ovu kuću, nekako da ovaj prostor prepakujete, što se kaže? Postoji ta mogućnost? Pa ovde, kako vidim, da ne. A i da postoji opet, finansijski ne možemo to sve da odradimo. Šta ti kažeš, Mira? Meni se sviđa ovde, lepo je. Opa, šta ćemo sada? Pa ne znam, vidjet ćemo. Znaš šta, ja sam čula od ljudi koji su oženjeni mnogo godina da je najbolje da kaže samo da, draga. Mislim, tako kažu, ne znam ja sam. Dobro, šalu na stranu, ovde postoji taj potencijal od 60 kvadrata, ali kao što kažete ima dosta ulaganja, opet dvorište je lepo, ima pluseva, ima minuseva. Ne znam šta drugo da vam kažem, ljudi, jedino da vas odvedem da vidite i treću kuću za danas, pa da odlučite da, draga. Ne može, može. Ne znam. Ajde. Uverili smo se da traženje idealnog doma nije lako. Uostalom, nije to mala stvar. A pošto se nalazimo u Južnobanatskom okrugu, rešili smo da malo više upoznamo znamenitosti ovog kraja naše lepe zemlje. Uputili smo se u Kovačicu, koja je u 20. veku postala čuvena u svetu kao kolonija seljaka, slikara, naivaca. U umetničkim enciklopedijama, uz Anrija Rusoa, možete pronaći i poznate imena slovačke naive iz Kovačice. Naivna umetnost označava stvaralaštvo autora, koji nisu umetnički obrazovani. Ova umetnost usmerava pažnju na detalje, jarke boje i svakodnevni život ljudi na selu. Zato idemo u posetu galeriji naivne umetnosti, otvoreno još davne 1955. godine. Ceo svet je u stvari čuo za Kovačicu zbog naivnog slikarstva. Mi se danas nalazimo baš u muzeju naivne umetnosti. Jeste, dobrodošli u Kovačicu, dobrodošli u galeriju naivne umetnosti koja je svetski brend u domenu umetnosti naive. Možete li nam malo više ispričati, objasniti o vašem muzeju nešto i uopšte naivnoj umetnosti? Naravno. Slovaci su naselili područje Kovačica davne 1802. godine, a umetnost naive je nastala 1939. kada su počeli da slikaju Martin Paluška i Jan Sokol. Galerija je osnovana 15. maja 1955. godine i interesantno je da je to bila prva seoska galerija slika na prostoru cele Jugoslavije. Svetu je podarila neka od najznačajnijih imena u umetnosti naive, poput Zuzane Halupove, Martina Jonaša, Jana Knjazovica, Vladimira Boboša i ostalih. Ono što je interesantno, godišnje galeriju poseti blizu 20.000 posetilaca, a
Prevashodno su čuli za Zuzanu Halupovu, Martina Jonaša i Jana Knjazovica. Naprimjer, interesantno je da je Zuzana Halupova pre svega slikala decu. Zvali su je i mama Zuzana. UNICEF je štampao razglednice u milionskim tiražima sa motivima njenih slika. Kada je u pitanju Martin Jonaš, on je prepoznatljiv po tome što je slikao ljude, poljoprivrednike, sa izrazito velikim rukama, velikim nogama, a malom glavom. Inače, 1978. godine u Milanu dobio je zlatnu medalju za jednu svoju grafiku zajedno sa Salvadorom Dalijem. Ovo je slikarstvo čistog srca, čiste duše i ljudi odavde izlaze sa osmehom. Postavku menjamo svakog meseca, tako da ste uvek dobrodošli. Hvala lepo i zaista smo radosni što smo vaši gosti danas. Drago mi je takođe. Saznali smo još nešto o nesvakidašnjim umetnicima koji su proslavili našu Srbiju, a mi svim ljubiteljima umetnosti preporučujemo obilazak ove jedinstvene galerije. Nismo zaboravili na Mirjanu i Marka, a za njih smo pronašli nešto što bi moglo da ih obraduje. Kuća broj 3 je daleko od centra, ali je dvosobna i ima lep i veliki plac, koji bi mogao da zadovolji sve potrebe porodice Liber. I dođu smo mi do treće kuće za danas. Mislim negde da vam ova kuća ispunjava najviše uslova, bar što se tiče veličine placa, koji je 14 ari, i kuća ima 80 kvadrata, ima dve prostorije. E sad, ono što mene interesuje jeste da mi prokomentarišete lokaciju na kojoj je ova kuća za početak. Lokacija ko lokacija, mnogo je dalje od centra. Uh-huh. Biće teško ako budemo ovu izabrali da vodimo djetešku. Koliko je to Miru daleko? Pa ja mislim, kad bi išli peške, jedno sat vremena sa njom, ali dobro. Biciklom jedno 20 minuta, pola sata možda. Što znači, muž da obezbedi jedan bicikl? Pa da. Eventualno dva? Pa da, dva i za nju treba. Kako? Za dete? I ona da vozi. Da. Što se tiče kuće, pa šta znam da? Bašta je velika, od spolja trebala bi fasada, krovi nije nešto. Mm-hmm. Dobro, ali da kažemo 14 ari, to je ono što ste tražili. Biće za baštu i biće za peršun. Da, da. To baš to što ja, mene i zanima isto. Kuća kao kuća, ipak mora krov da se odradi sigurno. Mm-hmm. Ja bi ipak fasadu s polja stavio. Bašta je dosta velika. Znači, fasada, krov, bašta je u redu. E sad ostaje da je pogledate iznutra. Da. Znate šta? Ajde, uđite vi. Ništa, ljudi, ostaje nam da pogledamo kuću. U stvari, znate šta? Pogledajte vi kuću, a ja ću ovde nešto kod trešnje da vas čekam. Ajde, možete vi to sami. Ajde, zvoli. A sve u redu, sve u redu. Sve je u redu, Marija. Ljudi imaju posla. Mirjana i Marko razgledaju kuću i razmišljaju o promjeni rasporeda u njoj. Na prvi pogled im se dopada što ima dve odvojene sobe. Ako je ova kuća slatka kao ove trešnje, onda imamo dobitnu kombinaciju, ali to oni moraju da odluče. Iskusnim okom veštog građevinara i molera, Marko procenjuje vrednost eventualnih prepravki. Je li ostalo nešto trešanje za nas? Pa niste se još uvek odlučili za ovu kuću. Dobro, ajde. Mislim, ostalo je, ima tu i tamo po koja. Malo sam samo pojela, kilo, dva, tri, ali dobro. Dobro, ajde recite mi kako je unutra. Pa, unutra je to prilično. Hvala. Prilično lepo. Jel da? Da. Šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa? Pa meni se sviđa unutra normalno sve. Jeste da treba se ukreće, ali... Mm-hmm. Pa dobro, šta je to za tebe? Pa, jedno krećenje. Prostorije dosta ima, baš kao i što nam i treba. Mm-hmm. Dve sobe, je li tako? Da, dve sobe. Jel bi ti krećio? Da, naravno. Pa naravno. Dobro, znači unutra je sve lepo, sve kako treba, osim ove fasade koja bi trebala da se odradi napolju. Unutra, osim krećenja, nema ulaganja, je li tako? Pa ne bi. Ništa dira tu. Dobro, ljudi. To je bilo sve od mene za danas u ovom selu. Ajde mi da prošetamo još malo, a vi razmišljajte koju biste kuću. Može? Može. Izvolite. Gledana iz daljine, mnoga mesta deluju bajkovito, ali u sebi skrivaju svoje neprijatne tajne.
Miro moja draga, ti znaš da se mi bavimo uglavnom lepim stvarima, životnim u ovoj emisiji, ali smo nekako kao ekipa i kao produkcija smatrali da je važno da nam ispričaš svoju životnu priču. Znam da ti nije lako, ali molim te da nam ispričaš šta se tebi u životu dešavalo, čisto da bi ohrabrila i da bismo nekako zajedno podržali žene i decu koje sigurno, a ima ih sigurno, proživljavaju isto to što si ti proživjela. Pa dobro, ovako. Moja mama, kad sam ja imala 2 godine, se udala ovde u Debeljači. Posle nepunih ni godinu dana je došao jedan čovek sa nekim ljudima i bukvalno je nas kidnapovao. Pokupio je mene, brata i majku i odveo nazad u to selo gde je on živeo. I tamo smo, bar ja ne znam za majku i brata, ali ja sam bila mnogo maltretirana. Branio mi je da dišem, da bilo šta, kako se zove. Ja kao svako dete malo, ne možeš da ne dišeš, ni odrasla osoba ne može da ne diše, a ne malo dete. On je jednom prilikom meni rekao, hoće ja prestaneš da dišeš ili ću ja ti razbijem glavu. Ja sam mislila kao dete da neće, mislim, svako preti, ali ne uradi. On je mene uzeo i tresnuo mi je glavu u zid. Ja tada imam ožiljak na glavu. Posle nekog vremena je on opet mene maltretirao, uzeo i stavio me na Smederevac koji je goreo. Kad me je skinao sa tog Smederevca, on je meni otkopčao pidžamu i kao pitao je, dete, ko ti je to uradio? Nije bio ni svestan da je to on uradio. Valjda, ja ne znam, mala sam bila. To su bile najgore godine mog života. Tvoja majka njega nije prijavila. Kako ste se spasili? Kako su uopšte to završilo, Miro? Ne znam zašto ga... Možeš. Moja majka, ne znam zašto njega nije prijavila i da li ga je uopšte prijavila. O tome mi nikad nije pričala. Ne znam posle koliko vremena je ona njega ostavila, pobegla odande i vratila se mom očuhu ovde u Debeljači. I posle tadašnjeg života tamo, ovde sam imala lep život sa tim očuhom i majkom. Imali smo sve. Dok jednom prilikom nije on imao udes. I onda se tu njemu oštetio mozak. Onda me i on maltretirao. Tukao mi je. Baš me maltretirao, ja to ne bih poželela nikom. Slao me je u školu. Prljavo. Moja učiteljica baš u ovoj zgradi živela. Ja sam odlazila tako prljava u školu. I moja učiteljica je meni... Pošto je moja učiteljica imala ćerku moje godište, poslala njenu ćerku kući da mi donese garderobu. Onda sam se ja presvlačila u školu. Da bi bila čista. Da mi se druga deca ne bi smela. Sada moram da se osvrnem na još jednu stvar koju si mi danas pre ovog razgovora ispričala, a to je da u sav taj život kakav si imala, ti ožiljci su ti ostali i ti si mislila da nikad nikog nećeš naći i da nećeš imati svoju porodicu. Znam da si preživela pakao, to mi je jasno i toga smo svesni u ovom momentu, ali ipak se nekako na kraju za tebe završilo dobro. Da, ja kao mlađa sam mislila da neću nikad imati muža, decu, porodicu. Da zbog tih ožiljaka ću ja biti ružna svakom muškarcu, ili kako da kažem, a da ne ispadne ružno. Ali Bogu hvala, eto. Imam porodicu svoju, imam muža i za moju decu bih sve učinila. Znači, ja sam prošla kroz pakao, ali za njih sam spremna sve da uradim. Mirjana je naučila da bez obzira na sve što se dešavalo u prošlosti, život ide dalje, a sutra će sigurno biti bolje.
Pred našim parom je jedna lepa, ali nimalo laka odluka o njihovoj budućnosti. Naši Mirjana i Marko prvi put su u prilici da izaberu dom za svoju porodicu o kakvom su maštali. U prvoj kući dopalo im se što je u samom centru i što je prostrana, ali nažalost nema veliki plac koji bi zadovoljio njihove potrebe. Pored toga, kuća je u lošem stanju i neophodno je dosta novaca za njeno renoviranje koji liberi nemaju. Kuća broj 2 je udaljena 20 minuta biciklom od vrtića i škole, ali ima plac od 12 ari. Kao što su Mirjana i Marko hteli, kuća ima dve odvojene sobe, ali nažalost nema kupatilo. S polja gledano, neophodno je izvesti i skupe radove na izolaciji i fasadi. Kuća broj 3 je daleko od centra, ali je dvosobna i ima lep i veliki plac, koji bi mogao da zadovolji sve potrebe porodice Liber. Prednost je što su na objektu potrebna minimalna ulaganja da bi se naša porodica uselila. Pošto su mladi bračni par sa dvoje male dece i bebom na putu, Mirjana i Marko moraju dobro da razmisle o svom budućem domu. Da bi svojoj porodici obezbedili materijalnu sigurnost, potreban im je i veći plac na kom žele da se bave uzgojem zeleni i peršunovog lista. Pri donošenju odluke razmišljaju o svojoj deci, jer im je njihova sreća najbitnija. Koje, šta misliš ti, koje bi ti da uzem? Pa ne znam koju, ne znam, nemam pojma. Ja bi da eliminišemo kuću broj 2, ne sviđa mi se. Nemo što ima mnogo ulaganja, jeste tu dvorište prelepo, ali ima dosta ulaganja, nema kupatilo. Šta znam, ne znam da li se ti slažiš. Pa ja se slažem, ima dosta i male su prostorije baš. Pa da, malo je, za nas je malo. Kuća broja nije loša, sviđa mi se. Mislim, jeste da treba taj zid da se uradi, ali to nije neko veliko ulaganje. Dosta lijepo, meni se ona sviđa, šta znam, ne znam. Pa da, ali nema ni plac, nema ništa, ni bašta. Pa znam, šta znam, vidjet ćemo, ne znam. Jeste tamo bašta, ali vamo je dosta lepo. Mislim, to dvorište je betonirano, opet za decu je to dobro, ne? Možda. Pa jeste, tu je blizu sve, ali nema bašta i takve stvari. Meni je kuća broj 3. Jeste. To je lepo, ali je mnogo daleko od centra. Bolje da imamo mi plac naš, pa ćemo posle da vidimo da imamo naše, da stvorimo nešto sebi. Pa, razmislit ćemo, ne znam. Napokon ste našli hladovinu, a ja sam našla vas. Da. Kako je tekao razgovor? Pa vidjet ću. Vidjet ćemo. Evo, prvo da pitam, je li isto razmišljate ili se mimoilazite u tome kom se koja kuća sviđa? Pa on je za broj 3, ali meni se sviđa broj 1, ipak blizu je centra. Čekaj, je li to znači da možemo da odmah kažemo da kuća broj 2 nije za vas? Da. Nije. Znači kuća nije. Broj 2 otpada. Dobro, 1 i 3, da čujem. Ti si za broj 1. Broj 3. Za broj 3. Zašto? Pa meni jeste da je malo dalje centar i sve to, ali plac ima već i škola je dalje, ali ipak ćemo... Ali tebi je važan plac. Da. A šta ti kažeš za 1? Pa ovako, meni je bitno da je centar blizu, ipak deca ide u školu, ja ih vodim. I vrtić preko puta. Da, i vrtić preko puta. Ja se brinem o deci, ja sam ceo dan u kući. Opet bitnije mi je da je bliže centru, nego... da bude tako daleko. Opet, šta će mi sad učiniš da popusti ženi, ipak trudna, vodi računa o deci, vrtić blizu ili imanje? Imanje mi je bitnije. Imanje je važno zbog toga što ćete od njega živeti, je li tako? A važna je i lokacija. Naravno. I kuća. Pa šta ćemo, ljudi? U meni broj 3. Broj 3? Pa nema mi druge osim da se složim sa njim. Šta ću? Pa kad nađeš čoveka svog života, moraš da se složiš s njim. Moram. Znači trojka. Da. Dobro, dužan si ženi do kraja života što ti je popustila. Naravno. Izabrali ste kuću broj 3, definitivno. Da. Znači imaćete sadnice, odnosno gajićete peršun, imaćete baštu. To si ti želela, on razmišlja i o tvojim željama, sigurno. Tačno, da. Dobro. Znači, odluka je pala. Ja vas sad ostavljam, malo da uživate ovde u parku, ja ću tamo na onu stranu, ali vidimo se na dodeli ključeva, može? Može, vidimo naravno. Se, zdravo. Mirjana je napravila ustupak pred Markovom željom za trećom kućom i naš par je odabrao svoj novi dom.
Jedna od najlepših znamenitosti ovog kraja je pravoslavni hram pokrova Presvete Bogorodice u Kovačici, koji je građen u periodu od 2011. do 2014. godine. Pomože Bog, dobar dan. Bog vam pomogao. Dobrodošli. Hvala vam lepo. Izvolite. Hvala. Oče, mi smo trenutno u pravoslavnoj crkvi u Kovačici, ali Kovačica je multietnička sredina. Ovde ne postoje samo pravoslavci, je li tako? Jeste, tako je. Što tiče toga, Kovačica, iako jedna mala, možda i najmanja opština u Republici Srbiji, sadrži možda i najveći broj tih nekih multiverskih opredeljenja, da kažemo taj način. Najviše zastupljena jeste upravo slovačka veroispovest. Oni su pripadnici evangelističke veroispovesti. Ima ovde i protestantska, ima još nekih tako slovačkih, hrišćanskih, apostolskih udruženja. I sada smo mi pravoslavni u Kovačici, konkretno upravo tačnije, ima ovo sad već jedno 10. godina, da kažemo kako postojimo i razvijamo se u jednom lepom pravcu. A kako ljudi ovde žive? Kako se slažu? Generalno, ja sam onako baš i prezadan, stalno sam to napominjao. Uvijek se sjećam mog prvog dana kada sam ovde došao, naravno nikoga nisam poznavao. Prvi koji su izašli u susret jesu upravo bili Slovaci. Generalno kažem, znači svi koji imaju neku potrebu, jer ova crkva nije samo određena za Srbe koje su srpske nacionalnosti, nego za sve ljude dobre volje, bilo koje pripadnosti, veroispovesti ili nacionalnosti. Kao što je i slučaj, tako i danas je i nedelja i na liturgiji je prisustvalo zaista onako veliki i široki dijapazam ljudi raznih nacionalnosti i veroispovesti koji žele da se upoznaju konkretno kako to izgleda, kako to zvuči i ostalo. Zahvalan sam Bogu što me je odabrao za ovaj put da služim Bogu i svom vernom narodu. Plan i projekat ove crkve uradio je Zlatko Kotvaš, a ikonostas je oslikao jedan od najznačajnijih ikonopisaca, Mihajlo Džember iz Novog Sada. Zamenik predsednika opštine Kovačica, Petar Višnjički, dolazi u posetu Liberovima da saopšti radosne vesti. Tu su pokloni za bebu koja je na putu, ali i igračke za devojčice kao i školski pribor. Dolazi i državna sekretarka Ministarstva za brigu o selu Snežana Petrović da u ime ministra Krkobabića uruči rešenje našoj srećnoj porodici. Liberovi su uzbuđeni, jer je za njihovo veliki i važan dan koji će pamtiti celog života. Uvode goste u svoj novi dom, nestrpljivi da im ga pokažu. I sada već znamo da je ovo jedan od najradosnijih trenutaka u našoj emisiji Novi početak. Gospođa Snežana će vam predati ključeve da kuća izvanično bude vaša. Malo čas smo se upoznali. Meni je pripala posebna čast i zadovoljstvo da još jednom ministra koji rukovodi Ministarstvom za brigu o selu uručim ove ključeve vama, gospođo. Hvala. Vi ste ponosna majka ove dve devojčice i da izrazim jedno posebno zadovoljstvo u ime ministra me zaposlenih i u svoje lično ime, da vam se zahvalim što ste se javili, da vam kažem da je bilo puno prijava, ali da ste vi među pravim srećnicima i prvim srećnicima koji su dobili kuću odobrena su vam sredstva i evo vi ste se ovde nastanili. Ja vam čestitam, želim vam dug život, želim vam puno sreće. Želim vam da u ovoj kući pustite korenje, da napredujete, da razvijate ovo gazdinstvo, da vaše ćerke možda dobije još i brata i da se ponovo sretnemo za koju godinu i da mi onda kažete da niste pogrešili, već da ste doneli dobru odluku prijavom na ovaj konkurs. I to će za mene biti i za sve nas u ministarstvu najveća sreća. Zahvaljujemo ministarstvu. Da nije bilo njih, mi bi dalje živjeli u stanu. Šta reći, osim jedno veliko hvala. Ali pored toga što je ministarstvo tu za naše porodice, tu su i lokalne samouprave. Kakvi su vaši programi za podršku mladima koji se vraćaju na selo? Da, što se tiče opštine, mi smo u zadnjih nekoliko godina baš poradili na tom podsticaju što se tiče pomoći porodicama, pogotovo mladim porodicama koje su rešile da se možda posele kod nas u opštinu ili da ostanu već ovde. Što se tiče podrške deci, porodici sa decama, jedna od mera koju bih ja izdvojao je recimo što za svako novorođeno dete opština izdvaja 20.000 dinara u nominalnom iznosu, dok su iznosi za dvojke
trojke, mogu da kažem da imamo, imamo i to, već proporcionalno idu znači, na 170 do 290 hiljada u nominalnom iznosu. Imamo mere koje se tiču predškolskih ustanova, znači mi imamo u svakom naseljenom mestu predškolsku ustanovu, vrtić. U saradnji sa ministarstvom, još jednom hvala puno. Za našu opštinu je ovo jako bitno, što će imati priliku mladi ljudi da završe taj deo oko stanovanja, onda je sve nekako lakše, sve onda lakše mi možemo bazu, dalje da pomognemo onako kako oni to žele, to jest u dogovoru sa njima. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Šta voliš da se igraš u dvorištu? Pa najviše volim da se igram u dvorištu, da mazim moju kuću i da se igram. On jako voli loptice, pa se igram sa njim. Kako se zove kucanje? Pa Rex, imam još jednu, on se zove Jackie. Imaš dve kuce? Da, Jackie uvijek laje na Rexa. Znači, ne slažu se. Ali ti fali nešto, šta bi volela? Ima nešto ovde što bi moglo da bude još nečega, bude još lepše igranje? Pa najviše bi volela, gledali smo kako neko namješta trambolinu, onako kao mali parkić, pa bi volela ja da imam. A šta je to trambolina? Pa trambolina je to, ja imam jednog omiljenog pevača, stalno ga puštam, ponekad i ne. A ko je taj? I Andrija Jo. Andrija Jo, dobro. On ima trambolinu, pa on peva o trambolini, pa volala bi ja da skačem na trambolini. A kaži mi, šta ti je ovo? Kasica. Pa koliko parica? Jo, to je teško, koliko parica imaš unutra? Ne znam, skupaš za trambolinu? Da. Pa koliko ima? Ne znam, mi još nismo ubrojali. Pa koliko nam fali do tramboline? Ne znam. Znaš šta? Ajde ti, Hoćeš ti ovo da izbrojiš, da mi kažeš koliko ima danas, sutra, da mi javiš, pa ću ja videti pošto su tramboline u Beogradu. Može tako? Može. Ali ja nisam sigurna, ja mislim da ovde nema za trambolinu, da moramo da skupimo makar još ovakvih 5-6, ali sad ne znam. A? Šta misliš? Pa, ne znam. Naći ću. Ključevi su uručeni i porodica se uselila u svoj novi dom. A naša ekipa se nekoliko nedelja kasnije vraća da obraduje Mirjanu i Marka poklonima i pomogne im da započnu svoj novi život. U okolini Debeljače nalazi se nekoliko manjih jezera koja u vrelim letnjim danima pružaju osveženje i zanimaciju lokalnom stanovništvu. Porodica Liber je na jezeru sa štapovima za pecanje i uživa u svom omiljenom hobiju, koji može da donese i dobar ručak na sto. Naravno, tata je tu glavni i iskusnim pokretom zabacuje štap u vodu u potrazi za dobrim ulovom. Ne znamo da li su danas imali sreće sa pecanjem, ali tu je i naša divna Marija da im pomogne ako zatreba. Ćao. Šta radite to? Evo pecamo. I kako beše, se ne kaže onima koji peci, ne sme da se kaže šta, srećno? Da, ne valja pa tako. Ne valja, a šta treba da se kaže? Hoće vam pomoći da vam kažem to, bistro, šta treba da se kaže? Pa najvjerovatnije tako. Pa ste upecali nešto? Pa još ništa. Pa što? Pa koliko pecate dugo vi ljudi ovde? Pa jedno sat vremena. Čekaj, kakav je plan bio? Da upecate nešto, a bacimo na roštilj? Pa da se malo zanimamo sam. Pa da. Da se zanimate, ali da bude na roštilju posle? Pa naravno. A jesi ti gladna, ljubavi? A mama i tata ništa? Samo rekreativno. Znate šta, ja bih predložila milion je stepeni da vi ostavite to, da skupite, Marko, da skupite ove štapove, da ti poneseš, a ja da vas odvedem na jedno mesto, zaslužili ste. Da može? Da to zbog moje drugarice. Dođi, molim te. Nas dve idemo prvi, oni neka skupe ove štapove. Ajde, ljudi. Dosta pecanja za danas. I šta kažete, šta ćemo za ručak? Ništa, mama i tata nisu ulovili. Šta ćemo da radimo, malena? Ne znam. Jesi gladna ti?
Pa šta da ulovimo, gde da idemo, šta da tražimo, šta da kuvamo, jeli? Dete vam gladno, šta ćemo? Pa, ne znam. E, dobro, ovo sam ja upecala za danas. Izvolite. I to samo zbog nje. Šalim se, zbog svih vas. Izvolite, sedite. Ja sam sjela tu. Da. A ti želiš tu? Okay, ovo za tebe. Izvoli. Izvoli. Ljudi, zaslužili ste da malo sednete. Izvoli. Hoću. Molim te, za tebe je najveća porcija. Kao tata porodice, moraš najviše da pojedeš. E, ja sam želela da vi, bez obzira na to što niste ništa upecali danas, da malo sednete ovde na ovim lepim jezerima, da uživate u pogledu i u hrani. Tako uživajte, ljudi, ljubim vas. Ajde, prijatno. Ajde, čao. Da, useci. Ovo je savršeno. Iako nisu imali sreće sa pecanjem, našu porodicu je sačekao spreman, ukusan riblji ručak. Prijatno. Možda niste znali, ali i ovde je rođen jedan od najčuvenijih naučnika i intelektualaca Srbije, Mihajlo Pupin. Posetili smo njegovu rodnu kuću u Idvoru, koja je od 1979. godine pod zaštitom kao spomenik kulture. Tu je još uvek stari bunar sa đermom, baš kako ga se i Pupin prisjećao u svojoj autobiografiji, ovenčanoj Pulitzerovom nagradom, sa pašnjaka do naučenjaka. Mi smo trenutno u rodnom mestu, odnosno rodnoj kući velikog naučnika i pronalazača Mihajla Pupina. Tako je. Trenutno se nalazite u njegovoj rodnoj kući. Ona je sagrađena u prvoj polovini 19. veka. Mm-hmm. Mi tačnu godinu izgradnje ne znamo, ali znamo da je ona bila jedna od bogatijih kuća u selu. Mm-hmm. Pupin je inače bio, čini mi se, veoma ponosan zato što je iz Idvora, ali koliko je on provodio uopšte u ovoj kući? Vrlo ga je često pominjao, voleo je i svoju kuću. Sad skoro smo pronašli nekoliko pisama gde on pominje neke događaje u vezi sa Božićem koji su oni provodili ovde. I nekako uvek se vraća na ovu gostinsku, odnosno prednju sobu, gde su se zaista mnogo značajne stvari za njega kao malog dečaka dešavale. Znači, lepe priče iz njegovog života su vezane upravo za ovu kuću. Pretpostavljam da su ovi predmeti autentični i nameštaj. Autentični su u smislu vremenskog razdoblja. Kuća je kroz vreme pretrpela, da kažem, i nekakva oštećenja, ali ne toliko ni oštećenja koliko jednu vrstu zanemarivanja u periodu 90. godina. Posle toga se radi rekonstrukcija i tada je u dogovoru sa Pančevačkim muzejem, koji je nama teritorijalno nadležan, urađena rekonstrukcija onoga što bi trebalo da bude pokućanstvo iz sredine 19. veka. Dakle, predmeti su autentični u smislu vremenskog razdoblja, osim naravno pisama i fotografija koje ćete videti, koje su originalne. Hvala. Zahvaljujući postavci, lako možemo da zamislimo kako je ovde izgledao Pupinov život sa četvoricom braće, pet sestara, ocem Konstantinom i majkom Olimpijadom. Lepoti Banata doprinosi izuzetna nacionalna raznolikost, koja svojim različitim kulturama obogaćuje čitav kraj. Napuštamo Idvor i idemo za Debeljaču da posetimo udruženje mađarskih žena. Mi se nalazimo u prostorijama vašeg udruženja, ali ovo je, kako sam razumela, ova prostorija se zove Plava soba. Da, jel možete malo da nam objasnite ovaj nameštaj? Sve prelepo izgleda, ali sigurno postoji neka priča vezana za njega. Pa jeste, naši preci kad su došli ovde iz Podmezovašara i kad su došli onda su kao devojke u miraz dobili sobu, kao nameštaj, i to mi smo poslije napravili kvalitetnu sobu. Svakako sve prelepo izgleda. I sad, koliko postoji dugo vaše udruženje ovde u Debeljači? Možete malo da nam ispričate o njemu? Pa naše udruženje već postoji 44 godine, od 1978. godine. Svakog ponedeljka sastanemo, pravimo ovo čiga testo i ručne radove. Ima nas oko 30 članova. Jel ima i mlađih i starijih? Jel dolaze mlade devojke u druženje? Ja sam najmlađa, nažalost, nema. Pa šta je s onom testeninom koju sušite? Videla sam da imate tamo u drugoj prostoriji. Pa od toga pravimo supu. Čigolada, što se zove. Supa. To je nama tradicionalno.
testo za supu. To se pre pravilo za svadbe. Tako da je svadba bez tog testa nije mogla da se održi. Postoji neki poseban recept ovde? Jeste, to je posebno. Jer to što ste videli, to je svaka komad posebno se ubije. Osećamo kao da je ovde vreme stalo. Ovi starinski predmeti nose sa sobom priče iz davnih vremena i ovom udruženju želimo da još dugo neguje svoju tradiciju. Odlučili smo da napravimo jedno posebno iznenađenje za ovu divnu porodicu, a Marija jedva čeka da im pokaže o čemu se radi. Zdravo, ljudi! Ćao. Kako ste se proveli u restoranu? Odlično. Pa, jeste uživali? Da. Jesi ti spavala dušo, draga? Da, da. E, mi smo, ja se nadam da se vi ne ljutite, mi smo pozvali bend malo da proslavimo, muzika i to. To bi se ljutim. Kao što si... I tako, Tomiro, što kažeš, to da se ljutim. Okupila se familija i prijatelji, izvolite ljudi da malo proslavimo to. I oni su pošli, okej? Okay? Pa, da. Naravno, cela porodica. I tu je i ceo bend. A ovim divnim devojčicama smo ostvarili njihovu najveću želju. Dobile su svoju trambolinu u dvorištu. Ovaj osmeh na njenom licu govori sve. Tu su rodbina i prijatelji, koji su došli da zajedno sa liberima proslave njihovo useljenje u novi dom. Dobro, i ovo je sad zemlja gde vi potencijalno hoćete nešto da gajite? Da. Dobro, ja ne mogu da kažem da znam kako je kad ideš u nadnicu kod nekog drugog, ali sam htjela vas da pitam koliko je to težak posao? Kažem, nije teško, samo je naporno i po ceo dan ste tamo i na sunce. Znači nisi sa svojom porodicom, da, nego si tamo? Tamo sam, više tamo nego kući. Kad ti možeš da izdržavaš njih dve i Miru, evo, treću bebu od nadnice? Pa može se izdržavati to i još neku socijalnu pomoć dobijamo i tako i onda kraj sa krajem izlazimo. A ne možeš sad navodno da kupuješ nešto što bi ti baš i želeo i... A kaži mi iskreno, koliko bi se situacija promenila da vi imate, na primer, ovo raskrčeno, svoje sadnice, nečega što biste vi želeli da sadite, ipak je tu kod kuće i da to prodajete? Jel bi situacija bila bolja? Naravno da bi bila bolja, ali mada još bi trebalo dovoljno tu da se radi i sve, ali ni mašine, niti ništa nemamo. Kad bi pozajmili od nekog, opet mora da platiš. Mora da se plati. Mi smo vam obezbedili sadnice. I još jednu stvar. Obezbedili smo da vam neko dovede u red ovo zemljište. To je početak za vas. Ali sad je stvar u tome što ja ne znam šta ovde treba da se radi. Mi moramo sa čovekom da se dogovorimo. Jel možemo to sada da uradimo? Može. Hoćemo? Ja se slažem. Ajde, ljudi. Ajde. Da imate neki početak, nešto, makar da bude kod kuće. Da, bar nešto. Jel tako? Ajde. E, dobro, evo ga čovek. Mi smo njega unajmili i rekao si da su potrebne neke mašine. Da. Da se ovde izravna ili šta već da se uradi. Šta treba se uradi? Pa uglavnom ovde sad bi trebalo prvo da se raskrči to i onda da se uzore, se isfrezira i onda da se poseje to. To sve može traktorom. Dobar dan. Sa ovakvim dovoljno je ovakav traktor, da, naravno. Znači, ovaj jedan traktor je dovoljan da ti to sve uradi. Da. Hoće to pomoći? Naravno da hoće. Je li to veliki trošak da ovaj... Pa nije veliki trošak, samo ako se trude ljudi da... Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Poštovanje. Zdravo, ljubi. Marija, ovo je naša porodica. To su mi komšije. Eto, jeste znate vi? Naravno. Kako da ne? I ja vas još upoznajem, pa luda ja. Dobro, mi smo, odnosno naša ekipa je pričala sa vama, našim učesnicima, našoj porodici je potrebno da se ova njiva osposobi. To će da uradimo. Kaži domaćine šta treba se radi, sad sve si meni ispričao, ali kaži stručnjaku. Šta pa ja treba mislim, se uradi? Pretpostavljam da on dosta posla i u vezi toga i zna. I nemam, ja mislim, nemam ni šta da mu pričam, on zna peršnovo list, hoću da posejem tu i
Naravno, mi smo im donirali sadnice, nismo mogli više od toga. Okay. Znači, treba da im se dovede u red njiva. To će da uradimo sve. Koliko brzo vi to možete da uradite? Pa možemo mi da počnemo i sutra već. Aha, i to ovim jednim traktorom? Može, stignemo sve. Sve stignete? Sve, sve, nema problema. Znači, taj jedan traktor je dovoljno da se njiva dovede u red? Možemo sve, nije problem nikakav, tako da nemate problema niko, ni oni, ni vi, ni mi, ništa. Odradit ćemo sve. Izvolite. Hvala lepo. Jeli domaćine, znaš što je voziš traktor? Pa, vozim sa 11. godine kod gazde i naravno da znam. Je li to sigurno? 100%. Da imam poverenje u tebe? Mora. Daj ruku. Tvoje. U razeru, izvoli. Hvala. Ajde, ajde vidim kako voziš. Izvolite. Ajde. Sad možda teško. Sad, pa vrati onda ključeve, ovamo Mira će da vozi. Ajde. Ne znam ja to da vozi. Se treseš malo, trema, a? Marko je ostao bez teksta. Traktor kao poklon od nas znači će Liberima ne samo za rad na budućem zasadu peršuna, već će omogućiti i dodatnu zaradu kroz uslužne radove u selu koje će Marko moći da obavlja. Ja može, majstore? Može. Hoće biti dovoljno za početak? Miru sam pitala, sad pitam tebe. Hoće. Hoćete moći s ovim da napravite neki početak, da ne ideš više u nadnicu, nego da kod kuće imaš nešto? Moći ću. Samo malo vremena treba, ali moći ćemo. Ja se nadam da za mjesec dana ću već svoje da radim sve. Hoćeš moći da drugim ljudima uslužno radiš stvari s ovim? Hoće moći to da bude dodatan novac, jeli, Miro? Pa ja mislim moći da će moći. Mada kad bi ja odradio svoje tu, ne bi drugima ništa ni radio. Mene znači interesuje jedna stvar. Hoćete li vi bolje živjeti sa ovim traktorom? To me interesuje. Hoćemo. Sigurno? 100%. Dobro, to mi je važno. Trambolina za nju i za vas traktor. To je od srca vama. Hvala. Od nas. Eto. Pa gde si ti popela? Pa gde si ti popela? Hoćeš ti da sedneš u traktor? Pa kuća, traktor, sve odjednom previše za jedan dan. Za nas novi početak, opet krov nad glavom. Nećemo biti više u stanu, nećemo plaćati stanarinu, imat ćemo svoje, ulagat ćemo u svoje. Ako Bog da i baštu imati i zarađivati, on neće morati da radi više na dnevnici, nego ćemo imati nešto svoje, polako, ali sigurno. Može crne kose da je. Može, Marko. Za mene plavu jedne crne kose. Šalim se za Miru. Ajde. Crne kose, raspletene bujne. Mrsile su ruke tvoje samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne. Ljubav prođe kao kratak san. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Nisam očekivao baš sve ovako da ispadne, ali prelepo je ispalo i hvala i ljudima što su bili. Pa prvi korac su lišće, hoću da odradim tu, da uzorem njivu, da isfreziram i da posejem i posle se zaliva polako i nadam se da će to sve da bude normalno. To je baš dobar vetar u leđa, što bi rekli. U pravu si, Mirjana, ali vi ste to i zaslužili. Sada se pozdravljamo s ovim divnim, skromnim ljudima, punog srca i puni utisaka koje delimo sa njima i njihove dve preslatke ćerke. Uz mnogo pesme i smeha ostavljamo da uživaju sa prijateljima i želimo im puno sreće i radosti u njihovom novom domu. Upoznali smo se sa lepotama Južnog Banata i uverili se u gostoprimstvo ljudi iz ovog kraja. Puni doživljaja, odlazimo iz doma divne porodice Liber i želimo im puno ljubavi, zdravlja i sreće u budućnosti. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno, za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje,
sad imam i metak za novi početak.